Moj kolega se potrudio da pruži žestok otpor, to se i videlo na terenu. Moji igrači su malo olako ušli u igru, to se posle svetilo, ali smo polako, kako je bližio kraj, bili smo sigurniji i privili smo utakmicu kraju, onako kako smo zamišljali i zahtevali. Razlika, ja bih rekao, i u visini i u organizaciji igre, ipak imate jači tim, iskusni tim koji će na pravi način da predstavlja ovaj naš region, kraj. Tako je. Pa imamo, tu smo u selekciju već 3-4 godine selektiramo, napravili smo, nedostaje nam jedan igrač od 2-4 koji se razbolao pred sam put, ali bez njega smo uspeli da utakmicu dobijemo, što me raduje. Nadam se da ćemo u drugoj utakmici pokažemo još jedan stepenik više, to je bolju igru, jedan nivo više da prikažemo i da u pravom svetu se pokažemo u Pirotu. Da, imate veću mogućnost, širu mogućnost i za selekciju, dakle, kraj je Niš veliki grad. Univerzitetski grad, ima dosta dece, imamo tu mogućnost i trudimo se da, evo, ove godine smo napravili u selekciju, nadam se da ćemo ne samo sad i posle, kako se budemo plasirali, znači treba još jedno da dobijemo, nadam se da ćemo i u toj kadetskoj jedinstvenoj ligi Srbije pokazati neki nivo da nećemo se zadovoljavati da ostanemo, nego da budemo privrhni. Ono što je važno takođe, to su utakmice. Na utakmicama se postaje igrač, tako da će vaši kroz tu kadetsku ligu imati priliku. To je to, to je svrha svega ovoga što radimo. Znači, kroz jake utakmice tu se igrači rađaju, čeliče se, uče i postoji pravi jasov na kraju. Ko bude iskoristio priliku? Ajde malo o našim. Ja vašu ekipu odlično poznajem, već mi dugo godina sarađujemo sa Pirotom i dugo godina igramo sa ovim godištem. Vi ste uključili mlađi 2001. i 2002. godište, to je odlična stvar. Samo tri su iz 2000. Tako je, što je odlična stvar. Pružili ste žestok otpor i to me radi. Znači, imat ćete tu generaciju 2001. godište, ja odlično poznajem i 2002. Samo neka nastave ovako da rade, da ih ubacuju da rade igru i sa starima, to će da im se vrati sutra kroz njihovu ligu 2001. i 2002. Znači, ima upravo svaka čast za ovo što ste rekli, a vama mnogo uspeha. Hvala vam puno. Hvala vam. Srećno. Hvala.